Ovo nam je bila generalna proba, ovaj turnir za nastavak prvenstva. Mi smo hteli da vidimo u kojoj smo formi, napravili smo da nam budu treninzi takvi da bi bili kao da je početak prvenstva danas bio. Videli smo dosta dobre stvari, ono što je bilo dana da ispravimo one greške što smo pogrešili, a grešili smo na nekoliko mesta, imali smo možda i danas pobedu i juče smo grešili na nekoliko minuta. To je košarka, mi smo nova ekipa, bit će nam još vremena da se uigramo sve. Ja sam igračima i rekao, sad ne bi bilo valjalo da nedelju dana pred prvenstvo budemo u punoj formi, tako da nismo još u punoj formi, imamo dosta prostora da napredujemo, pogotovo u odbrani. Kažem, mi smo danas dali 83 poena jednoj fantastičnoj ekipi Ambola, da kažem, prvoligašu, znači da mislim svaki možemo napadački da igramo malo još krip u odbrani, ali sve to bolje i bolje. Što se tiče današnje utakmice, mi nismo imali rešenja za njihovog dominantnog igrača ispod koša. Dobro je bilo, prvi put se susrećemo sa takvim, imat ćemo takve igrače u toku lige, tako da smo provežbali i to nam je dobro došlo, tako da ćemo da imamo i to spremno. Mi smo i danas odigrali bez Lazara Rašića, znamo da do sredine oktobra, odnosno do kraja oktobra čak možda neće biti sa nama u sastavu, da završi 3x3 turnire. Danas zbog obaveza na poslu nije bio i Stanislav Stanović, naša prva četvorka, da kažem. Tako da su ovi momci što su bili ovde odlično odigrali, puna forma će biti, da kažem, u toku prvenstva i da ćemo mi dobro i bit će ova publika zadovoljna, sigurno. Ovoj publici bi se htio da se zahvali, videli ste da je bilo gledalca kao na nekim prvenstvenim utakmicama, što nije, na nekim gostovanjima, da kažem. Pirot voli košarku i mi ćemo se udružiti Pirotu sigurno sa dobrim i borbenim igračima.